Kažu da su glumci više nego ikada imali vremena za odmor i došao je trenutak da se napokon vrate svojim obavezama. Posle ekipe filma i serije Kralj, juče je nastavljeno i snimanje serije Žigosani u reketu. Ovog jutra su naši pravi junaci, naši odlični drugari, odlučili da ustanu, uprkos navici da subotom spavaju, pa proverit ćemo sada možda do 12. popodne. Tu su Miona Marković, Olivera Bacić i Miša Dragičević. I ispred Olivere i Miodraga su naočare za sunce. I odmah sada da razjasnimo, da li ste vi možda bili na nekom rejvu sinoć, pa otuda te naočare? Bože, sačuvaj, ne. Nije rejvo, više da se odmaraju oči ujutru. Da se odmaraju oči ujutru. Da li inače subotom se budite i gostujete na televizijama pre 9 ujutru? To nije nam u praksi, mislim, ne radimo to često, ali kad se zadesi, vidiš, mi se odazivamo vrlo rado. Sad mi moramo nešto da otkrijemo. Miona Marković je talija televizije Nova. Kada god nešto novo počinjemo, tu je Miona. I među nama, kada smo startovali Miona, i novogodišnji program Miona, i sada vikend da probudi se. Miona, sad, da li si svesna da ćeš za svaku sledeću emisiju biti prvi gost? Da li obično ljudima donosiš sreću? Pa zapravo, evo, vama. Nama donosiš. Mišo, ti si juče imao prvi snimajući dan nakon pauze. Kako je to bilo kada se ponovo nađete na setu? Ostalo je do duše još vrlo malo snimajućeg dana Žigosanih. Jeste, ostalo je još malo. Ja imam još 7 dana sa ovim juče što sam snimio. Još 7, ukupno 8. 29. juna bi trebali, Bože zdravlje, da završimo i da se privede kraju ta saga. Da li postoje neke sada posebne mere? Videli smo na snimanju Kralja, ekipa iza kamere sa maskama. Pa imaju, ono, nose, skoro svi se pridržavaju tih mera. Maske su na setu, ona dezinfikaciona sredstva za ruke, oni suvi gelovi za suvo pranje ruku. Tako da ima, da, još se kao vodi računa koliko toliko. Sada, Olivera, da li se ti već vratila snimanju ili te prvi snimajući dani očekuju? Mene tek čekaju, ali za neki potpuno novi projekat, a što se Žigosanih tiče, ja sam svoj posao pre korone završila. Ti si sve na vreme završila. Ja sam sve na vreme završila. To je bukvalno, ja ne znam, možda isto tako nešto, 2-3 nedelje ili manje pred cijela situacija koja je nastala, sam završila svoju ulogu u Žigosanima. Da li su te lepo prihvatile kolege, s obzirom na to da si ti mladalačkim rečnikom Novi Kolačić bila u drugoj sezoni Žigosanima? Pa da, ja sam nova, potpuno ekipi, ne da su me prihvatili, nego i više od toga. Meni je bilo stvarno veliko zadovoljstvo da budem deo čitave te ekipe i snimala sam od avgusta prošle godine pa do marta, dakle ove godine, i moram da priznam da je stvarno bilo izuzetno. Miona, da li si ti jedva dočekala vest o nastavku snimanja? Pa jesam, mislim da. To nam je sad jedini... Jedino radno mesto, pošto pozorišta nema. Ali ja još nisam dočekala svoj prvi dan, moje 14. juna. Imam još 6 dana i ja završavam poslednji snimajući dan i moj dan. ti zatvaraš radnju, što se kaže. Da. A tako sam i otvorila. Pa ti si zapravo neka agencija za otvaranje i zatvaranje. da. Ali mi smo se uplašili u jednom trenutku da je potrajala ova korona. Ja ne znam da li ste pratili, ali mi ona bi otišla u fitness instruktorke, pošto je pretrčala Beograd, ja mislim, jedno 5 puta. Uzduži poprek. Pa evo, sad se malo zabušavam, ali cilj mi je da istrčim taj polumaraton. Evo sad kad javno kažem nekako imam... Veća odgovornost da u oktobru istrčim, da. Sad, napomena za kolege koje rade društvene mreže, naslov da bude Miona Marković i istrčat ću polumaraton, čisto da ti stvorimo dodatnu temu. Čisto za motivaciju, da. Da je motivišem. Da je motivišem. Sad, Mišo, kad već ubacuješ u razgovor, mi imamo jedno iznenađenje za tebe ovog jutra. Dobro. Ne znam, kako se sećaš rada na studentskim filmovima? Kako je to iskustvo bilo za tebe? Kako... si doživljavao ta prva snimanja sa svojim kolegama? Ne, to je meni prelepo iskustvo. Imao sam priliku da radim na dosta, ajde da kažem, kao projekata tih studentskih. Pogledajte, molim vas, Mišu. Što je ovo? Ne, nego mi je, kad vidim koliko je vremena prošlo, pa ne mogu da verujem. Ovo je inače studentski film koji je montirao naš kolega, montažer Aleksandar Korićanac. Kada je ovo bilo, Miš? Pa nije ovo baš tako davno, nisi... Ovo je 2015. možda. Da, ovo ja još nisam upisala faks. Nisam gledala ovaj film. I ovo je dobar scenarij, je bio i dobra priča. I stvarno smo uživali, radeći sa Korićancem. Da li čuvaš studentske filmove? Da li, na primjer, ova imaš u nekoj svojoj arhivi? Da, imam negde na računaru, u nekom folderu mi stoje. I onda uvek se onako rado se prisetim, rado se vratim. Koja je ovo godina fakulteta?
2013. sam ja upisao 14. pa ja mislim, ovo ja mislim druga. Drugi... Druga godina. Drugo polugođe, da, druga. Uglavnom, kada proveriš kući da li imaš ovaj video, ceo film, mi ga imamo u našoj arhivi i koristit ćemo ga ovdje. Ovaj film imamo zahvaljujući našem Aleksandru Korićancu. Sad moramo da se prisjetimo još nečega. Vas je korona, Mionu i Oliveru, prekinula u jednom lepom novom početku u pozorištu na Terazijama. Da. Vas dve podjednako igrate u mjuziklu Cigani lete u nebo, gdje ste nasledile... Nasledile Milenu Vasić. Da. Koliko ste stigli puta da izađete pred publiku pozorištu na Terazijama? A ti si više od mene. Da, evo, ja sam uspjela dva puta da izađem. Ja sam imala samo premijeru, da. I da. Imaću sljedeću poznaka. Bilo je planirano, naravno, da se igra, ali eto, sistem okolnosti je prekinuto. A da, Miki i ja smo to, kad smo radile u februaru, nam je bila premijerno izvođenje. U decembru. Da, u decembru, igrala smo u februaru. Da. Ti si igrala, mislim, 8. a ja 22. Yes. Nažalost, Cigani lete u nebo nije jedna od tih predstava koju ćemo gledati na Tašmajdanu, ali zato jeste predstava za koju ja pokušavam već treći put da nađem karte. Lorencačo u Jugoslovenskom dramskom pozorištu, koji se igra, ako sam dobro zapamtio, 5. i 6. jula. 5. i 6. jul, da. Pa velika je potražnja za tom predstavom. Ne znam, već nekih dve nedelje pred igranje, dok je pozorište bilo u funkciji, već nema karata. Tako da mislim da će i ovo da se rasprodaje. Sad ne znam kako ćemo mi, kako će... E pa to me zanima, kako će izgledati. Petar Benčina, kada je bio kod naše Maje Nikolić, je govorio da ćete očigledno imati i dodatne probe da bi se navikli na ozvučenje i na celu tu veliku scenu. Kaže, izlazite iz vaše pozorišne kutije. Da, izlazimo iz pozorišne kutije i treba će nam proba da se malo vratimo u ritam i da se podsjetimo radnje i svega i dešavanja. Mislim, znamo radnju, ali da malo se mi povežemo s obzirom da nismo... Baš dosta. A da li je neko od vas troje nekada igrao pod zvezdama? Naprimjer, znamo da leti postoje te otvorene scene. Da li je neko imao to iskustvo? Ja jesam. Jednu predstavu, Ženi iz troje. Igrala sam po festivalima u Požarevcu, pa u Zaječaru, baš pod otvorenim nebom. Ali nije, iskustvo baš i nije neko jer komarci ubijaju, mislim, to je. Da. Ja sam igrala pre nego što sam uopšte upisala glumu. I to je lupio grom i nestalo je struje. Pa smo nastavili, a bio je musical u Chicago. Pa smo nastavili da lupamo nogama u ritmu i da pevamo. Promukli smo svi. A ja ću na Gardušu igrati svoju diplomsku predstavu u julu. Ne znam koju datu. Tako, budite samo srećni što to sve nije počelo ranije u junu mesecu, pošto bi vam bili potrebni kišobrani na tim otvorenim scenama. Da. Da, što vam kažem, sam hvala najlepše što ste bili deo prvog vikend jutarnjeg izdanja Probudi se. Mijonu Marković smo već rezervisali za sljedeći novi projekat televizije Nova. Dobit ćeš Mijona, stavit ćemo te na mailing listu da znaš šta sve novo radimo, čisto zbog predstava. Može. Ne, ali zvezu jednu da nosim. Zvezu. Da nosim prva, uvek prva. Uvek prva. Samo se plašim da nam ne bude tražila fakturu da nam ne ispostavi. Olivera, Mišo, hvala vam najlepše što ste se ovog jutra budili sa vama.